Ćao! Danas ćemo raditi trbušnjake. Radit ćemo donje trbušnjake. Jako bitno za donje trbušnjake. One su veza između nogu i trupa. Ona vam pomaže u svaki moment dizanja nogu kada je trup u uspravnom položaju. Drži nam karlicu i celu vezu između nogu i trupa. U svakoj kući imamo sigurno neki peškir, ako nemamo strunjaču ili mekanu podlogu da ne bi se nažuljali karlicom kad legnemo na leđa. Donji trbušnjaci. Počinjemo. Obe noge opružene, ruke su za lakšu varijantu pod stražnicom. Ko može, nek budu ruke pored tela. Opružene noge, jednu zgrčimo ka sebi, drugu nogu pružamo do poda. Vraćamo u početni položaj. Stegnemo trbušni zid, spuštamo jednu nogu dole, drugu zgrčimo do 90 stepeni. Hopa, ramena su čvrsto oslonjena na podlozi, vratimo gore noge. Hop, hopa. Radimo na ponavljanje. Probamo 10 do 12 ponavljanja, brojimo po jednoj nozi. Kad je teško, izbacujemo vazduh. To je prva vežba. Druga vežba za donje trbušnjake koju ćemo pokazati jeste oslonac na šakama. Prava leđa, ne dozvolite da propadnu ramena, malo savijemo u laktovima, malo širi stav. Radimo kao aplauz nogama. Možete staviti flašicu vode, možete staviti knjigu ili nešto ispred sebe. Bitno je da noge idu gore, aplauz, širimo, dodirnemo pod. Obično ovu vežbu radimo na vreme 30 sekundi. Hop, prava leđa, radimo aplauz. Znači, kad je teško, izbacimo vazduh. Radit ćemo donje trbušnjake. Druge vežbe koje možemo raditi kod kuće, znači uzmemo neku podlogu koja je mekana, to sigurno imate kod kuće, da li peškir. Opružimo se. Šake su pod stražnicom, oslonac je ceo na karlici, nogama radimo kružne pokrete. Ramena na podlozi, radimo kružne pokrete nogama. Noge zategnute, nemoj da zgrčimo, zategnuti prsti, ramena na podlozi, radimo 10 u jednu stranu, okrećemo u drugu stranu. Ovako radimo donje trbušnjake. Da ponovimo, donji trbušnjaci jako su bitni. Spajaju noge i trup. Jaka veza na karlici, sve je to ojačano donjim trbušnjacima. Sljedeća vežba za donje trbušnjake. Oslonac na šakama, prava ramena, izbacimo grudi, malo savijamo u laktovima. Oslonac, radimo nogama, biciklu unapred. Trudimo se kao da guramo petama, pravimo ceo krug. Radimo ove vežbe, najčešće radimo na vreme. To je u jednom smeru. Istu vežbu možemo raditi kao da biciklu vozimo unazad. Idemo hop, hop. Znači, idemo dole, gore. Prava leđa, gledamo napred. Dole, gore. Malo pliće disanje, zato što imamo neizmenične pokrete. Jer ako bi ubacili duboko disanje, ne bi mogli da izvedemo pokret kako treba. To bi izgledalo. Znači, malo pliće disanje i pravimo pun pokret kao da vozimo bicikl. Toliko od vežbi za danas. Vidimo se.